ja, brate. To da je tako, bilo bi onako. Ne pretiš ga, mara, koji da ćeš tako bojati. Tebi 15 puta. Ja ti mogu da gledam 20 puta. Predsjednik je iz Valjeva. Da je Paraćinac, ti ne bi sad ni znao to da pričaš uopšte. Ma nema da me čovjek brate. Sada je sreća što on nije Paraćinac. Onako kako ja kažem, jasno. Brate, stani da čujemo vesti, brate. Čekaj. Nakon koje smo prinuđeni da proglasimo kraj čovečanstva i smrt razuma. Još jedan od glavnih simptoma jeste da zaraženi uopšte ne primećuju da se menjaju, da postaju nešto drugo, da nisu živi, ali žive i zarazni su. Upozoravamo onaj mali deo čovečanstva koji nije podlegao ovoj bolesti da se po svaku cenu kloni susret. Aj, digidam. Aj, digida, digida. Aj, digidam. Jaga, daga, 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 dam. Aj, digidam. Aj, digidam, digida. Aj, digidam. Jaga, daga, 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 daga. Ovo! Dana je smak sveta, planeta u šoku, kolaps pometa, korak do leta, u bestrag nebesa, pronoza za sutra, sutra ga nema. Juš joka, Amer kuka, Eskimi ne zna pa ga boli. U vazduhu muka, svuda gužva, pretež, tutanj, strava i užas. Ali avaj, gle čuda, samo jedna zemlja još ne kupi duha. Samo za jedne je ipak žurka, nek ide život i sudba pusta. Njima je smak sveta, mi smo svet smaka, daš nam dajra i kreće vašar. Kakta drama, prepleši sada, kez na lice, teraj sve u matrak. Kusan dilo gađo. Čemu sada pare i moć, sve flote i olovo. Pa onda vidi nas, digi da vidi nas, osmeh na gotov zut ili čas, evo ga. Ko sada ima bolje oružje, a? Jer kada vidiš noj, kada živiš noj, kada znaš da je dno za kormilom i kada znaš da je odavno prošao voz, nema svrhe da kukaš, brate moj. Doviđenja, ej, beše lepo, i kad ne beše, mi glumi smo lepo. A za smak sveta, ko još mari, i gore stvari prebolili u kapanji. Sviraj!